Znam da me nikad ne bi zajebao i zato te cenim mnogo, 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 jer me mnogo ljudi, ja ovo raspakat ću se. Koliko me ljudi zajebao Zato ćeš plakat. Raspakat Nemoj plakat, čivat. A koliko me ljudi zajebao? Kumara, te samo plačeš. Da gasim live. Siguran? Zašto plačeš? Šta se propustila? Čekaj, da gasim live. Šta se propustila? Siguran sam. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta se propustila? Ništa vezano.